Moram priznati, zaista nije bio lak posao. Kao što ste i čitali iz medija, bilo je najviše prijavljenih radova ove godine, tako da je vrlo, vrlo bila teška konkurencija. Ali opet, na kraju, jako smo zadovoljni sa nagradama. Žiri je jednoglasno doneo odluku za sve nagrade koje smo dodelili i sve čestitke pobednicima. I zaista vidjet ćete kada budete čitali ko je pobednik, da su to zaista kejsevi koji sigurno mogu otići odavde u regiju, svet, kao jedni od najboljih.